Veliko poštovanje, pozdrav za vašu porodicu i emisiju. Hvala. Dugo pratim Miroljuba i htela sam da mu postavim pitanje. Nadam se da ćete mi odgovoriti. Značilo bi. Evo, poštovana, odgovaramo. Naime, drugarica pati od bolesti koja se zove Hashimoto. Doktori kažu da je neizlečivo. Da li Miroljub možda zna rešenje? Možete da ukucate na internetu. Pobedila sam Hashimoto. Iskočit će vam video jedne žene koja je primenila program ozdravljenja koji sam je predložio i koja se potpuno skinula sa leka koji se zove Eutirox. Znači, konvencionalna medicina kaže da je to bolest, da mora da pije lek do kraja života, to nije tačno. Imate iskustvo žene koja je bila na Eutiroxu i koja je potpuno ozdravila. Znači, treba se uraditi jedan program, mora se korigovati navike, se uraditi jedan program čišćenja i jačanja organizma i da se koristi ženska formula. To je jedna tinktura koju možete sami da pravite, imate u knjizi od doktora Šulca lečenje neizlečivih bolesti, a možete da kupite preko sajta ipmproizvodi.com. Znači, možda se potpuno izleči od Hashimoto. Hashimoto je bolenje štitne žlezde koje se javlja kod žena koje su pod velikim stresom, koje jako puno rade, koje se iscrpljuju, koji rade u smenama, koje rade sa decom, imaju malo decu, niko im ne pomaže, ono, razumeš, nema kada spava i tako dalje. Tako da mora da se koriguju navike, da se živi zdravo, da se izbaci stres, da žena ima mir, da ima slobodno vreme, da se poseti sebi. Tako da je Hashimoto jedna bolest koja se širi kao epidemija zato što žene žive na jedan katastrofalan način. Možete se javiti na moj mail, imate ga na sajtu ipmproizvodi.com, pa ću vam poslati ceo program kako se to rešava. Imate u knjizi Zakon zdravlja, u knjizi Čudo izlečenja na sajtu zakonizdravlja.com, imate ceo program čišćenja, samo nemojte da koristite tinkture za imunitet, jer je Hashimoto autoimuna bolest, gde je organizam sam sebe napada. I koristite žensku formulu. Ženska formula treba se koristiti najmanje 5 puta dnevno po 100 do 150 kapi. Čim bude počela da koristi žensku formulu i koriguje navike, odmah će dosti poboljšanje isti dan. To se odmah, ženska formula je stvarno čudo nad čudima. Svaka čas doktoru Kristoferu što je sačuvao recepturu za žensku formulu i doktoru Šulcu koji je to posle, to je jedna neverovatna formula. Mislim, svaka žena koja proba žensku formulu, to je neverovatno.